sad smo u fazi kada su završene, da kažem, elektroenergetske instalacije u okviru hale, doveden je napojni kabal do hale, odnosno novog budućeg postrojenja. Radi se hidrotehnika, kompleta, znači atmosferska kanalizacija, tehnološka kanalizacija, sanitarna i protivpožarna voda. Očekujemo završetak ovih radova negde za otprilike desetak dana i da za desetak dana uradimo prvi sloj asfalta, kompletno na celoj površini ovog postrojenja. I šta posle toga ovde dolazi? Posle toga se planira raspisivanje javnog poziva za samu liniju za sekundarnu separaciju otpada, koja će, nadamo se, biti instalirana do kraja godine i da tu negde pred novu godinu uradimo taj probni test, odnosno probni rad same linije. Tu se radi, pravi se nastrešnica za balirani otpad. Znači, sav otpad koji prođe liniju, on će kasnije da se balira i ovo je mesto gde će da se privremeno skladišti do trenutka kada će da se preuzme od operatera, odnosno od reciklera koji znači, će dalje... Znači, tu će se dolaziti... Tako je, dođe kamion, viduškarom se... Nije li to mali prostor? Pa nije. Sve je po projektu. Kamion je dovoljan za manipulaciju. Da, sve je po projektu. I po uslovima koji su dati kroz projekat. Ovo će zahtevati i nova zapošljenja, sigurno? Pa sigurno će da traži određeni broj radnika, s obzirom da se radi o liniji zahtevnoj, liniji uopšte. Da kažem, ovo je jedna proizvodna linija. Ovo je tako neka fabrika, tako reći fabrika koja proizvodi, odnosno izdvajanjem tih komponenti koji mogu da se iskoriste, štitimo životnu sredinu, povećavamo vek same deponije, odnosno tela deponije, i ti materijali se kroz reciklažu opet vraćaju i daje im se neka nova.